I ono što želim da kažem, to je da se Republika Srbija apsolutno će se suprotstaviti i biti protiv, dakle, mi ne možemo donositi odluke, ali nećemo podržati i nećemo se ponašati u skladu sa bilo kakvim sankcijama koje bi neko donosio protiv bilo koga u Republici Srpskoj. Naš stav je veoma čvrst, veoma jasan, nedvosmislen i da ne bih iskoristio reč, upozoravamo jer nije primerena i ne bi odgovarala sasvim istini. Molimo ih sve da razgovaramo, da rešavamo probleme dijalogom. Video sam mnogo prostora u razgovoru sa predsednikom Dodikom večeras, video sam njegovu dobru volju. Postoji svih nas dobra volja da se problemi rešavaju razgovorom, a sankcije dovešće samo do uzavrele atmosfere i do domino efekata sa različitih strana koje ništa dobro nikome neće doneti. Tako da je moj poziv svima koji misle da su sa sankcijama već završili i da je samo pitanje implementacije svega toga, da još jednom razmisle pre nego što takvu odluku donesu. Republika Srbija se neće priključiti bilo kakvim sankcijama, neće biti nikakve blokade na Drini, niti bilo čega sličnog, dok sam na ovom mestu kao predsednik Republike i dok imam takvu vrstu uticaja na politički život u Srbiji. Ali dok imam takav uticaj, molit ću i predsednika Dodika i sve druge, a poštujući uvek ono što imaju da kažu, jer za neke koji kažu šta će Vučić da kaže, nije tačno. Ja slušam predsednika Dodika, a kažem mu šta mislim. I nikada čak ni do kraja ne možete ne saznati kako izgleda razgovor, ali taj razgovor je uvek dobronameran i prijateljski, jer ja Republici Srpskoj želim najbolje, kao što znam da oni žele Srbiji najbolje. U takvim odnosima morate da čujete jedni drugi i da razgovarate, ali moramo da čujemo i Bošnjake, moramo da razgovaramo sa njima i moramo da rešavamo probleme. Ali oni koji misle da se sankcijama probleme rešavaju, na pogrešna vrata kucaju. Time će sebi i te kako da zatvore vrata i u Beogradu, a ne samo u Banja Luci.